normalan način smanji trošak javnog sektora i tome slično. Mi smo nekako kroz ove godine imali priliku da pričamo puno toga i da vidimo jako malo od nekih stvari koje su pomerene. U nekim segmentima napredak je bio veći, ali u oblasti ovih investicija sve se svodi na jednu vrlo necentralizovanu i netransparentnu priču o nabavkama računara, softvera, bez ikakvog nekog sistema koji bi trebalo da postoji. I neke vizije gde se investira. Treba se zahvaliti ambasadama Sjedinjenih Američkih Država i ambasadi Izraela na programskoj i svakoj drugoj podršci u pripremi ovog našeg programa. Želim da se zahvalim prirodnim komorama Srbije i Beograda, a nešto je prirodnom komori u Srbiji koji su opet na svoj način doprinjeli tome da mi možemo da adresiramo ova pitanja. Kao što znate, ovo je na pola puta između konferencije i snimanja televizijske emisije, tako da ovo što ćemo sada snimati bit će emitovano u jednom specijalnom izveštaju i već tokom današnjeg dana plasirano na video servisu Infobiro, tako će kolege koje nisu ostale na drugoj konferenciji, a bile su na prvoj, također moći da koriste ovaj materijal da ga pretaču u medijske izveštaje. Imali smo pravi Kyoko Shinkai na prvoj konferenciji, bilo je zaista zabavno. Videli ste da je tu bilo puno ljudi i nadamo se da ćemo imati manje borbenu, a podjednako zanimljivu raspravu i u ovoj diskusiji koja sada sledi. Krećemo sa video najavom i nakon toga krećemo sa prezentacijom našeg panelista.